Če si Petra? Glega. Šta glega, jel to ti nije drago što me vidiš? Ma drago je meni, nego što mi je drago. Šta ima? Ma vidim. A ništa, drugarice, kako si mi? Evo, top, bio je malo prije neki pacijent tu na Omegle. Evo, baš je bilo si... I sad je došao drugi, jel? Baš je bila zanimljiva situacija, da. Sad više nije šansa. Ne, dobro je. A, čim sam spustio ruku, znaš šta je, a? Da ne skipam ja malo, a? Ne volim biti u lošim situacijama sa kolegama. Jao, koja je sad drama u toku, malim, uputi me. Šta se dešava sad? Ništa, što? Pa ne znam, nešto onaj, slutim na neku dramu, čim ti tako govoriš da ne voliš biti u lošim odnosima s kolegama i tako. Pa ne, nego ima puno toksizma, ne bih htjela da ono nešto bude, što ja znam. Gdje si reke? Šta ti je, dijete, jesi dobra? Kupila sam novi komp, to je komponente za komp. Jesu, šta si uzela? 3070. I... Ryzen 5, jel ti stiglo 5600X, da. Znaš šta možeš uzeti? Skini kao broadcast onaj software neki od Nvidia i stavi blur onaj na kameru. Znaš kako se to stavlja? Znaš za to? A, ima kao nešto Nvidia nešto s time. Pa Nvidia broadcast neki software jest i staviš blur na kameru. Znaš kako to izgleda, majke? Ko je Rajke? Rajke, čija je Petra? Mikson, moja je od uvek. Ove su smešni kidovi, svi ko je Rajke. Daj ne seri. What the fuck? Rajke, ne gubi se. Rajke. Dobar je Rajke. E, Petra. Doniram 500 eura malom streameru svaki put kad dolazi izazov, da vidimo. Rajke pleb. Koliko godina ti imaš, sine? Ko? Rajke koliko godina ima? Mm-hmm. Ma ne znam, 19 možda. Sad kakav 19, ti je to sad thumbnail? Je li ovo princeza psiho na thumbnailu? Kakva princeza psiho, jes normalna. Izlako čerka, evo ti reke sub, ne znam. Ja sam inače subana na puno 19, a okej, okay, onda smo tu negdje. Gle, a neću flexat. Aj flexa, ajde da vidim što se djela. Bezobrazno od mene. Šta bezobrazno od tebe? To si ti zaslužila, bravo. Prelijepo. Tu smo negdje, mi smo uvijek tu. Jel to te bari, Rajke? A? Pa šta ja znam što je ovo za njega? Veruj ti meni. Opasan je to momak. Picasso 25 kuna, šta sve pička rodi? Ljubi mama pičku. Hvala ti na donaciju. O, sine. 5-0. Jel on normalan? Ne barim, nego ima dobre fore, realno. Svaka čast.